U skladu sa pravilnikom Socioekonomskog saveta grada Pirota da se predsedavajući imenuje u periodu od godinu dana, dužnost predsedavajućeg preuzima predsednik Veća Saveza samostalnih sindikata grada Jovan Mijalković. Na jesenjem zasedanju smo se dogovorili da mesto predsednika preuzmu članovi sindikata. Ja sam na veliko zadovoljstvo predložio Jovana Mijalkovića, predsednika Veća samostalnih sindikata Srbije za Pirotski okrug i poželeo još bolji rad u narednom periodu. Pored toga izmenjeni su i članovi ispred Veća samostalnog sindikata i ispred lokalne samouprave. Tako da imamo, da kažem, dvotrećinske promene u socijalno-ekonomskom savetu. Odlučili smo da i član saveta se pridruži komisiji koja je pre nekoliko dana na sednici skupštine imenovana o možda preformulisanju poreza na imovinu, odnosno poreskih osnovica i određivanja zona za grad, što je veoma bitno jer u socijalno-ekonomskom savetu se neguje dijalog između poslovodstva, odnosno poslodavaca, između sindikata i javne uprave i to je jedan dobar javno-privatno partnerstvo i dijalog i nadam se da ćemo mi iz gradske uprave naići na predloge u narednom periodu koje ćemo prihvatati sa zadovoljstvom. Novoizabrani predsedavajući Socioekonomskog saveta zahvalio se kolegama na ukazanom poverenju i istakao da će dijalog i konstruktivan rad svih struktura obeležavati sva naredna zasedanja. Mijalković je naglasio da je potrebno biti od pomoći radnicima koji su žrtve tranzicije, a koji svoje prava pokušavaju da ostvare uz pomoć sindikata koji ima ograničeno delovanje. Mi ćemo se truditi da kroz Socioekonomski savet ta pitanja prosleđujemo u Beograd, mi kao sindikat u centralu našu, Savez sindikata, da oni deluju prema vladi, da deluju prema resornim ministarstvima, a tu je i lokalna samouprava koja možda ima veću snagu od nas i koja će tu pomagati. Nadam se da će predstavnici poslodavaca u savetu imati razumevanja za ove radničke vapaje. To je ono što sindikat može da uradi i ja kao novi predsednik saveta. Možda ja imam malo više vremena od gradonačelnika i možda se ova situacija sa koronom smiri, da se sve vrati u normalne tokove i mi ćemo, da kažem, sastajati se češće i sva pitanja će biti razmatrana, ništa neće biti gurano pod tepih. To je moja ta deviza koju sam primjenjivao i dok sam bio predsednik sindikata u Tigatarsu. Rad Socioekonomskog saveta kojim je predsedavao gradonačelnik Pirota ove godine do određene mere prekinuli su vanredno stanje i izbori, ali se efekti postojanja ovog tela vide, kaže Vasić. Mislim da su najveći i najbolji efekti to što smo uspostavili jedan institucionalni dijalog i što, evo sada ste čuli na kraju kada smo pod raznom usvojili jednu inicijativu prema Republičkom socijalno-ekonomskom savetu o pitanju i prava radnika koji su ostvarili pravo na penziju. Dakle, napravili smo jedan institucionalni dijalog gde svaka od strana može da iznese svoje predloge, svoje primedbe, svoje zapažanja i ono što ih muči. Dakle, dijalog sindikata, poslovodstva, odnosno poslodavaca i javne uprave kroz jednu instituciju socijalno-ekonomske dijalog je itekako potrebna. Mi smo to negoli neinstitucionalno, sada je to institucionalno. S druge strane, moje to neko predsedavanje obilažila zaista i izborna godina i vanredno stanje, tako da nismo radili onom dinamikom koju smo planirali u tom periodu. Planirali smo sastanak u maju, pa se to evo produžilo tek sada na kraju oktobra, ali sam siguran da će novo članstvo, novi predsednik raditi intenzivnije. Socioekonomski savet češće će zasedati, a gradska uprava davaće im na uvid sva značajne dokumente i odluke poput plana kapitalnih investicija i predloga budžeta za narednu godinu.